Sećam se onog ulaska u prvu ligu ili povratka u prvu ligu, bilo je lepo. Potom jedan pad i dosta nepoverenja u narodu. S obzirom na to da osluškujem Pirot i Piroćance, ne znam koliko vi osjećate, vraća se ponovo ona pirotska fudbalska atmosfera. Dobro, da, kao što kažete, vraća se ta pirotska fudbalska priča pre svega. Svima bi najdraže bilo da se Radnički vrati tamo gde mu je mesto u prvu ligu i na dobrom smo putu ka tome. Malo pre sam pitao i Filipa, stvorena je jedna dobra atmosfera i u slačionici, i među vama igračima. Marka ste prihvatili veoma dobro, tako da nekako se očekivalo da izađe rezultat. Pa da. Sve vodi ka tome, ka uspehu pre svega. Napravili smo dobru atmosferu. Novajlije koje su došle na poluzone se dobro uklopile. Mi im pomožemo s našim iskustvom, nas par starijih koji smo tu već duže vreme i nadamo se da ćemo zajedno sa njima do uspeha. Ne samo 8 pobjeda, već sveukupno je utisak odličan. Najmanje ste golova primili, najviše dali. Postoji ta neka kontinuitet, dobra veza između jednog dela tima i drugog dela tima. Tako da iz te dobre atmosfere, eto, izlazi sve to. Cvetanović ne mora da brine mnogo. Pa dobro, da, iz utakmice u utakmicu pokazujemo da smo pre svega ekipa. Znači, pokazujemo da ginemo svako, znači jedan za drugog, ispravljamo greške i verujemo jedan u drugog maksimum. Sa Markom sam razgovarao i on je oduševljen pre svega i vašim odnosom prema igri. Ja vas znam da ste dobri momci, tako da ništa ne može bude slučajno. Kad se sve kockice slože i kad se mozaika napravi, onda je ovo 24-8. Ovo je realnost, mogu slobodno da kažem realnost, i ovih 8 pobjeda nije slučajnost, nego to je zasluženo. Nijedan bod, niti gol nam niko nije poklonio, sve smo zasluženo odradili. Sa šefom, kao što kažete, imamo korektan odnos, taj trener, igrač, tako da rezultati pokazuju sve to. Svesni ste pritiska do kraja? Pa pritiska ima od prvog kola, od početka sezone, ima ga, bit će ga do kraja, to je sigurno. Naš cilj je da završimo sezonu bez jednog poraza i bez jednog nerešenog ishoda, idemo na pobedu svaku utakmicu.